aplauz gostima. Sa mene da čestitamo, ali bilo je, boga mi, teško, preteško. Najgore od svega je što smo se prebojavali ove utakmice i već 7 dana pričamo, odnosno, pa da, 5-6 dana pričamo o utakmici kako nam je najteža i najbitnija u prvenstvu. Olako smo shvatili, prvo poluvreme smo odigrali, možda malo bolje u prvu četvrtinu, posle smo stali, pali u nastavku, počeo od mene, uvukao se neki strah u ekipi, moramo taj problem da rešimo što pre, ove utakmice su najteže, setite se samo prošle godine, kad nam je dolazila Kolubara iz Lazarevca, isto je bilo četvrto kolo, isto su imali skor kao i oni bez pobede, došli su ovde i pobedili nas. Sreća je bila opet na našoj strani, zahvalio bi se publici na strpljenju. Moramo da se okrenemo narednim utakmicama u Novom Sadu i Leskovcu i sigurno moramo da ispravimo neke stvari ako hoćemo da uradimo nešto više u odnosu na prošlu godinu. Mnogo je bilo nesigurnosti i u odbrani i u napadu i u akcijama. Ne znam, komunikacija neko je nestala odjednom između nas igrača. Kažemo još jednom, moramo to na treninzima da ispravimo. Ne slušamo trenera, ono što traži od nas. Kad god smo igrali, ono što smo trenirali, ono što smo radili na treninzima, sve je išlo dobro. Međutim, kad smo počeli sami da kreiramo taj neki napad i tu neku odbranu, da ne radimo kao po dogovoru, mogli smo da ispustimo ova dva boda koja bi nam sigurno otežala borbu za sam vrh tabele. Ipak na kraju sve dobro. 82-81. Pobeda je pobeda, naravno, uvek je bolje kad se pobedi, ali moramo da izvučemo pouke za budućnost.